Dobro jutro još jednom. Kao što si rekla, ja se nalazim na mestu gde je postavljena jedna od pet kamera u našem glavnom gradu. Saobraćajna policija od juče je počela da sankcioniše sve one vozače koje se na raskrsnici ili na obeleženom pešačkom prelazu ne zaustave. Pored kazne uslediće će i prepisivanje kaznenih poena kao i oduzimanje dozvole. Ako vozač napravi u roku 10 minuta više prekršajnih grešaka, njegova vožnja smatraće se nasilničkom vožnjom. Ukoliko vozač ne upravlja svojim vozilom, umesto na njega upravlja neko drugi, potrebno je da dostavi izveštaj napismeno da on nije vozio, već ta druga osoba koja je overen. Ja sam ovde dok sam čekala uključenje malo pre razgovarala sa građanima Beograda i sa samim vozačima koliko je njima značajno da se ove kamere uvedu i svi su se jednoglasno složili da je to veoma dobra ideja jer svi smo prisutni i bili tu kada su bile povećan broj saobraćajnih nezgoda. Nadamo se svi da će upravo ove kamere smanjiti veći broj saobraćajnih nezgoda upravo na pešačkom prelazu i na raskrsnicama. Ono što je bitno i što su negde jednoglasno svi istakli da bi kamere trebala da se uvedu i na pružnim prelazima, jer smo svi negde bili svedoci i nezgodama na samim pružnim prelazima. Toliko u ovom uključenju studio. Na svim informacijama.